Danas smo na autoputu zato što želimo da govorimo o merenju prosečne brzine. Mesto, koje je to mesto? Vreme, koje je to vreme? Pa ja sam ovde prekoračio brzinu, a nisam tamo. Jeste i tamo. I ja vozim, evo sad recimo 200, onda vi vozite 100, naš snimatelj vozi 50, na kraju smo prekoračili prosečnu brzinu, ali ko je taj ko zapravo odgovara? Niti ovo Toyota, jer je ispod BMW, niti Supri Doli, koji je jedan mali motor od samo 4 cilindra. Emisija Sat, nedelja, na prvom programu RTS-a.